Ljudi, evo nas, vrnuli smo se, evo sa nama je gospodin drug zombi i on tu je... Hashtag je tu, ne brinite se. Jeste, i on je tu. Samo sam se usrao, ali ne veze. Šta je ovo sve neki zombi oko mene? Ja sam mnogo popularan, gori sada, ajde. Posljednji Gori put... more, topet se planine. Jeste. Posljednji put što ste vidjeli u drugoj epizodi bilo je kako Jeste sam... da je vaš... Mogu li ja da dođem do reći, goreo. oh my god. A? Goreo je i ja sam ga još plus istuko, sam da se zna. Jeste, dobio sam bate. Sam da se zna, on je crko opet. I opet, i iznova i zanova. I umalo ja nisam crko s njim. Vreme, ide ti creeper, pa... Terorista, help me. Evo me gore. Terorista. Pa se lazi dole. A, pola helta se gubio. Ne može ništa više da je šuntav. Jeli on meni daje ovaj damage? Oh my god. Daje damage. Da, da je ti, ja si odleteo. Kako? Treba inače da radimo ono da snimam i ja, da snimaš i ti pa da vidim neke smešne. Ko zombi je gore. Zombi gore. I još jedan creeper gore. A ja sam pošao ka gore. Nego. Imaš možda viška k nam? It was at this moment that he knew. He fucked up. Da imam jedan. Dobro je, živ si, oh my god. Skočio je creeper gore. Oh my god. Jedno srce. Ja ću da nastavim. To jest ja ne... Jel imaš hrane? Ne. Pa kako, umro sam, nisam ništa... Auj, sunce. Jedno srce, alo. Ajde, penji se, ja te štitim, pravi i gledam. Ajde, požuri. Stani, ne mogu stani da se regenerišem, imam jedno srce. Požurnemo ja da te počnem da lupam, ajde. Usrao sam se živ. Se izginemo ja i ti prevremeno. Mislim, Ja sam se zakopao, brate. Ja sam već izginuo iz nekoliko puta. I ovo bože. A kako sam, ja ne mogu da verujem. Oh my god. Kliknuo sam slučajno space. Kad sam nisam, majko. Ja. Nemojte, ozre, nemoj to raditi, oh my god. Ja ću ozbiljno umreti. Nije clickbait. Ili clickbait, kako se zove, oh my god. Ajde ti polako. Ajde. Ajde. Oj. Šta je ovo? Oh my god. I ti dođe vola mali. Inače, uništio sam, pogledat ću video. Ja mislim da je bilo 15 metala, tako nešto. I 4 zlata. Živ sam se usrao. Kako je to zvučalo creepy? Jebim ti skeletona. Znači nije skeletona, ono je bio creeper. A kako je pao, brate, ko kamikaza. Onako skače lik, ja gledam šta je ovo, skoči lik na tebe, pade dole i pam. Ti nestane, ja rekao mrtav je ovaj 100%. Ali ono, posi u vodu vam. Preživeo si. Jedno srce i dalje. Hoće da ti potražim nešto za ranu. Potraži, molim te, brzo. Ti ostan tu. Izađem. Ja sam mala crvenka pica, idem baki donesem lekove. Joj. Jeli, mogu da se ovdje peču jaja? Ne znam. Kad bi imao mač, lač. Kokoška je napala. Stani, pi. Jest. Evo Teodore, upravo imamo čikiletu. Šta je ovo? Čikiletu. Kako čikiletu? Ko? Kokicu. Kokic? Ja, čekaj. Imamo kokošku u sobi. Sam da znaš. Da ti ponesem
Da ti ponesem pečurke, možemo od drveta napravimo one časice pa napravimo kao supu. Supu može, daj šta god da daš. Samo mi daj da jedem. Imam i pero, Imam da i ja. pišem pisma. Da sam crkao. My god, ne ide mi baš ovo ubijanje. Sad, kud je kuća? Ovca! Vata je, koje boje? Bele. Daj, vata je. Imamo za jedan krevet. Kad bi mogao ja da je ubijem. Ubije kako znaš i umiješ. Ubije. I evo ljudi, posle krađe pauze smo se vrnuli i navatali smo Ja Dušanku. sam se zaštekao zato što i dalje imam još uvijek jedno srce. Jeste, kad bi meni Samo mogo da da napravim otkopaš ovaj- ovo, a da me možda ne udariš. A, probaj. Ha? Otkopaj mi da izađem, de. A ta pa koliko si pirati, ajde. Ljuti, cijelu sobu sam iskopao. Inače, ljudi, dobili smo prijatelja kokošku. Okiroki kokošku. Nemoj me udariti, bre. Daj. Možeš dole. Šiš. Što kod sobu zatvorio? Kako smo dobili kokošku, jel? Lepo, ja pukao 3 jajta. Sebi o glavu i jedno se stvorilo. Wow. Evo, imamo 24 mentala. Čuti Sve za content. A? Znaš. Sve za content. Da Pa sam kontent, morao da spičim. dobili smo kokošku. A čekaj, moramo da zatvorimo ova vrata. Da ne bi prošla. Aha. Dobili smo malog čikina. Jedno muško i jedno žensko su super. Gde su? Tu su. Ja ne vidim. Daj mi jesi Ja ne dole vidim ovo prave, drugo. rekao sam. Aha, evo ga. Jaj, mali cikimiki. Evo ti hrana. Zatvor vrata, daj. Pa ću posle da otkopam čikilete, moram nešto da uzmem. Nemoj sad da ulaziš u ovu sobu. Dobro. E, kako spravi ono za ovo? Da. Ono za ovo. Pavaš. I aj mene pusti bre da uđem ja. Htio sam te. Gdje su na kokoški? Evo ti bre uzmi, nemoj kokoške. Kokoške su ti ovdje unutra. Hoće da izađu napolje, zbog toga nemoj. Mhm. Evo ovako ćemo da odradimo, tako da možemo da vidimo. Evo ti ovo. Šta još, evo ti ovo. Tako da mogu da vidim Ovo, šta kako... radiš ti? Pa da mogu da vidim kokoški. Teodore, dođi vamo da isponaće se ove stvari. Aha. Eto. I daj mi vunu. Daj mi vunu, alo. Joj, da, evo ti. Vuna, što sam skupio koknu ovcu. Valjda neće moći da polete. Neće, pa nije što visoko letači. To su nisko letači. Nemam pojma ni šta su ni koji su. Ja volim. To su dva moja goluba. Ja da im nakupam trave. Golub 1 i golub 2. Tako ih zovemo. Nema ovdje trave. Šta je ovo dva vrata? Dvoje vrata. A? Kako ovako vrat? Lepo, brate. Šta je ovo svaki put ja kad dođem drugačije stoje vrat? Ja ne znam za tebe, ali ja hoću da napravim veću bre. Dobro, Kuću. će proširimo. A znaš kako ćemo tu kuću? Kako? Ja želim da ide cijelu ovu polovinu i da ostane ova rupa kao kuća. Aha, Ova ovdje rupa kao kuća. onda ćemo ovako sačekati. Ako si me skonto. Da, Da ide na polukrug. skonto sam te.
Pazite udare, pauk, beži. Vidim ga daleko je, jem ne napada na dan. Znam da me napada. Pa šta dereš on? Ja sam. Baš nam je lijepo ovdje, mislim, toliko je predivno da sam se živ. Usro. Jest. Koliko je predivno da mi je malo pre srčka sretila. Jest. Koliko je predivno. Ljudi moji, vi skupljajte pare i kupujte kuću, nema ko da se krpite ko nas dvojica. Jest. A, gdje ti? Pa prozor. A jebote prozor, šta je ovo? Pa prozor. Prozor. Dobro, idi po pesak. Evo, Prozor. ja sam profesional. Šta će staklo u kući? A ja, da, to je bilo. Aha. Ništa. ja, nešto me strefa. Eto ljudi, njegove matematike, šta će staklo u kući? Pa jest tako. Šta radiš sad tu? Jem govna. Da reći ti sam. Jest. Bog me ne. Proširujem, šta radim? Kopam pa sadim. Da, Viš da razgovaram s ljudima. razgovara s ljudima. Da, razgovara. I ljudi, kako ste, hoćete pisati neke za pitanja i odgovore? Ako hoćete, mi ćemo da odgovaramo. Oh my god. Zvoni Fiksi, normalno. Ljudi, ako hoćete, pišite da Rekao si odgovaramo. I da... Rekao si. Aha, A, izvinjavam se ljudi, da smo smeti. A morali smo malo pre da napravimo malu pauzu. Nemojte se rutiti. yes. Zvono Fiksi. Poterala ga muka. Baš ovako ukopamo Da. jednu dole. Neće. Sto. Otkud znam? To je da sam dovoljno proširio. Mogu da skačem unutra koliko je veliko. Dobro. Ej, Ajmo sad gore sprati. druže, Dobro. pa ću hvala. A imamo sam jedan krevet. Ja ne znam kako ćemo ja i ti se skliču. Pa ne znam, morat ćemo na jedan krevet. Staraj. Što misliš ovdje ako sam krevet da spavam? Ne, alo, zabagovat Može. ćeš. Umrećeš, alo. Da, umirem. Pa pomeri se napred idi. To ne mogu da se pomeram. Otkopaj kamen. Požuri. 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 Je ti još umire? Nemoj, imam 3 srca. Gdje si pao, ovaj? Joj, bože. Kaže, zamisli da ovako spavam. A si spavao? Koliko ti je ostalo srca? 3. Bravo. Dobro je, ne treba ti 5000 baterij. A, ovdje i ovdje, tako. Ajde da legnemo. Gdje da legnemo, majki? Hoćemo u staro mjesto. Kako bre staro mjesto, gdje da spavam? Pa ovdje. Evo, bože. Da stavimo ovaj mental u los. Pa ćemo od njega praviti. Šta budemo stigli? Je njega skeleton. Je njega 2, drugi skeleton.
Daj hrane, ajde. Dao sam ti, aha. Nisam. Nisi. Evet. Baš ti thank you. Da li nije ovo bila čekileta? Joj! Ubili smo čikiletu. Nisam ja. Pa nisam ni ja. E pa ne znam onda. Nije, žive su E, one. oni pilici iz našeg podruma. Ma žive su one naše, ovo sam ja ubio. Vamo divlje. A sad će ovdje prozori, majke. Pa to sam ja tebe pitao. Ovdje da vidimo kako ulazi, kako izlazi. Pa neka ih tu. Neće ništa škoditi. Nekaj. Dekoracija. E, posle idemo u gornji sprat, odavde ćemo pravimo stepenice. Jest. E, da bude to kraj od ove epizode. Prekidaj, ništa ne radi, prekidaj. Stani! Čekaj, nije još dobro. E, tako. Ljudi, to bi bilo to od ove epizode. Ja neću da udaram, udarit ću Teodora, udarit ću druga. To bi bilo to od ove epizode. Danas smo igrali Minecraft. Nadam se da Aj, će vam se goodbye. svidjeti. Nadam se da će vam se svidjeti i da Aj, goodbye. ćemo ovaj serijal završiti i to bi bilo to. Pozdrav! Goodbye.